Ovaj ajet, on je, iako je objavljen povodom onih koji taje opise poslanika, on je vezan i za ovaj umet. Vezan je za muslimane koji kriju istinu da bi dobili nešto od dunjavka. Nekomu plati, učenjaku plati mu i kaže šuti. Nemoj pojasniti propis. Ili ako pojašnjavaš, pojasni ga diplomatski. Nemoj ga pojasniti. Iako da kažemo, da budemo jasni ovdje, nije svaki propis za svakog čovjeka. Da, imate propise i ljudima treba dati, treba ljudima govoriti ono što shvataju i što razumiju i što mogu pojmiti. Jer ponekad čovjek može precijeniti, pa pričaš nekome nešto za čega on nije. To je za njega puno. I zato kaže uzvišeni Allah, kunu rabbanijin. U tefsir toga ajeta Imam Buharija spominje u svome sahihu, budite oni koji poučavaju ljude malom, jednostavnom, običnom znanju prije velikog znanja. Pa da čovjek krene, znači sa jel imate ljude, jel tako, veliko za njega je, ono što je za velike znanje, to je za, i hrana, to je za male otrov. On to ne može podnijeti.